Социалистичка партија Србије настои из година у годину да повеќава аграрни буџет, односно издвајања средства за полјопривредни производјаче. Тоа се односи значи, за целокупну полјопривредну грану, за сточарство, ратарство, повртарство, воќарство, виноградарство, пчеларство и друге. Ако се узме у обзир да е само у 2003. Години издвајање било 500.000 динара, у овој години е у плану што е и усвоено, наравно биће и остварено, значи тоа е 50 милиона динара. Из години у годину повеќање биће све веће и веће. И опет да напоменем, значи у плану е до 2020. Да буде 90 па и чак 100 милиона динара на годишњем нивоу. Сем тога, залагаћемо се за равномерни развој, значи како рубна подручја града Пирота, тако и за сва села, значи не само кружни ток, већ и села која су мало удаљена од Пирота. Акцент бацаћемо на младје полјопривредне производјаче, тако да у плану је исто младје полјопривредна газдинства и носилци газдинства уколико су жене, односно девојке, младје до 30 година.